Pozdrav ljudi, kakva je ova nova reprezentacija Srbije? Kako će igrati u budućnosti? Koji će mehanizmi biti glavni kada je u pitanju naš nacionalni tim? Da li je Pixi dovoljno potkovan da vodi ovu reprezentaciju? Kako smo prošli u ovoj Liga nacije posle 4 utakmice i da li smo realni kada pričamo o očekivanjima naše reprezentacije? Jer ako se setimo utakmice protiv Portugala koju smo dobili 2-1 pogotkom Mitrovića u 90. minutu, ta ekipa je bila zaista moćna i ako se setite, u jednom momentu smo bili u 10 najvrednijih reprezentacija Srbije sa jednim Vlahovićem, Tadićem, tada Mitrovićem u punoj snazi, Sergejem Milinković-Savićem koji je pravio dar mar po Italiji. Sada je situacija malo drugačija. Uporedit ćemo te dve reprezentacije, pogotovo sada kada nisu svi igrači tu i da izmerimo da li smo mi realni kada kažemo ma ovo je katastrofa, da li ste u pravu vi koji mi pišete ma Pixi mora da ode, ovo je totalna katastrofa, sramota, užas, ili mi možemo slobodno da kažemo da koliko god ovo bilo sa problemima, koliko god da je i sam Pixi pravio greške, a ako ste gledali moju analizu nakon utakmice protiv Španije koju smo izgubili 3-0, vidjet ćete da sam i ja uperio prst u par detalja koje je Pixi po meni morao bolje da odradi, ali na kraju kada pogledamo 4 boda iz 4 utakmice, delo je da je to onako bilo dosta ok. Ukoliko ste prvi put tu, mislim da vam je jasno o čemu se ovde radi. Kanal Fudbal Star priča o domaćem fudbalu, pa možete subscribe, da je, evo ga, ovde kliknuti kako bismo zajedno pratili tu temu. A vi već koji ste dugo tu, čisto da znate, Meetup Fudbal Star konferencija je zakazana za 14. decembar u Zrenjaninu. Očekuje vas dosta zanimljivih gostiju, za sada potvrdili dva Stefana, Damir, Ivan, tu su još i Igor sa IM analiza, Marko Loptački i tako dalje. Uskoro će se i njihove slike pojaviti na sajtu, teme naravno goruće kada je u pitanju naš fudbal, rekapitulacija 2024. godine, a čeka vas i roštilj, druženje, piće i tako dalje, sve po ceni od 2490 dinara. Ono što moram da naglasim jeste da svega 50 ulaznica je trenutno dostupno za prodaju, ako bude i toliko kada se odbiju prijatelji koji će biti tu da podrže taj događaj. Pitanje je da li će biti i 50 ulaznica, tako da imate u opisu link, pa eto, ukoliko želite da budete deo ovog događaja, možete već sada rezervisati kartu. Idemo sada na suštinu da pogledamo kako smo mi to u stvari prošli. Evo ga moj sajt futbolstar.rs, idemo na sekciju reprezentacija Srbije, evo ovde možete putem ovog linka otići na konferenciju da pogledamo kako sve to izgleda. Evo ovako, mislim da će sada i vama biti vidljivije. Znači 0-0 protiv Španije na svom terenu, u gostima poraz 2-0 od Danske, dobili smo Švajcarsku 2-0 u Leskovcu i poraženi 3-0 od Španije na njihovom terenu. I sada moram da vas pitam, šta vi hoćete više od ovoga? Da li zaista neko realno može da očekuje da smo mi trebali da imamo 6 bodova iz ove 4 utakmice? Ili 7, 9, 12 bodova? Pogledajte još jednom protiv koga smo igrali. Imamo bod protiv evropskog šampiona. Ok, protiv Danske u gostima smo izgubili. I ako uzmemo u obzir zadnje komentare, ja, otišli smo kasno, nismo se adaptirali, bili smo umorni. Moram da postavim pitanje, da li je moguće da naša reprezentacija, koja je sa Pixijem već 3,5, sad će još malo 4 godine na čelu, može da napravi grešku i da ode kasno u Dansku, i da mi taj meč možda izgubimo zato što su naši igrači bili umorni? Ko se brine o putu? Ovo je ono pitanje, da li je Dragan Stojković Pixi sposoban da vodi ovu reprezentaciju? Ej, mi hoćemo da idemo na svetsko prvenstvo, mi hoćemo da izađemo iz grupe evropskog prvenstva, pa i svetskog narednog, a mi ne možemo da organizujemo odlazak u Dansku da budemo sveži i odmorni posle skoro 4 godine. Čija je to greška i kako je to moglo da se desi? Možda smo i mogli da imamo 5 bodova iz ovih utakmica, imamo 4, ali ajde da kažemo da je to utakmica koju smo eto izgubili, međutim dobili smo kući Švajcarsku, imali smo malo sreće, ali odigrali dobru utakmicu i onda poraženo Španije 3-0. Da je možda Pixi malo drugačije radio izmene, možda ne bi bilo ni 3-0, možda bi bilo 2-0, možda bi čak ostalo 1-0, što bi bilo sasvim ok. Međutim, ajmo da pričamo realno, da li je
ova reprezentacija, to ne da li je, koliko je ova reprezentacija slabija od one, da kažemo, najjačem mogućem sastavu od kako nas vodi Dragan Stojković Pixi. Evo je utakmica koju ćemo prepričavati verovatno godinama, utakmicu koju smo dobili protiv Portugala na njihovom terenu, iako je Gudelj napravio grešku u drugom minutu, uspeli smo da se vratimo golovima Tadića i Mitrovića i da pobedimo 2-1 i da se na taj način plasiramo direktno na svetsko prvenstvo u Kataru. Pogledajte ko je tada igrao za našu reprezentaciju. Rajković na golu, možemo da kažemo, ista situacija. Milenković, Veljković, Pavlović. Ako uzmemo utakmicu protiv Španije, Eraković, Milenković, Pavlović, neko bi rekao, pa manje više, to je to. Ja ću da kažem da je ova odbrana ipak bolja od one koju smo imali pre par godina. Ovi momci su iskusniji, najbitnija stvar, Veljković je zamenjen sa Milenkovićem koji je ušao u sredinu i napravio dar mar, zaista transfer u Englesku mu je definitivno prijao i možemo da kažemo da je odbrana jača. Međutim, ako krenemo dalje, na desnoj strani, ovde je Kosta Nedeljković, u ovoj varijanti Andrija Živković, mislim da ovde je prednost na strani Andrija Živkovića, obzirom da je Nedeljković još uvek mlad, igrao je sasvim korektno, ali bilo je dosta problema, dosta grešaka i u toj pobedi protiv Švajcarske puno je trpeo napade Endoja, ali ajde kažemo da on zalog za budućnost. Što se tiče veznog reda, Lukić, Gudelj, Sergej Milinković-Savić. Znači, pričamo o Lukiću iz najboljih dana u Torinu kada je nosio taj tim. Pričamo o Gudelju koji je tada bio glavna, ajde neću kažem glavna uzdanica, ali prvotimac jedne Sevilje koja je osvajala i evropska takmičenja. Sergej Milinković-Savić koji je tada bio apsolutno alfa i omega Lacija koji je zaista igrao na jednom izuzetno visokom nivou. Trenutno ako pogledamo, Lazar Samardžić, Nemanja Maksimović, Saša Zdjelar. Pogledajte koliko smo mi slabi na ovom delu terena. Nema Sergeja, Zdjelar, ok, dobar igrač, ali daleko od jednog Sergeja Milinkovića Savića. Mislim da moramo tu da se složimo. Nemanja Maksimović koji je odigrao odličnu utakmicu protiv Švajcaraca, ali opet neko ko nije na nivou Gudelja iz onih dana. I Lazar Samardžić kojeg moramo ipak da kažemo da nije na onom nivou na kom je Lukić bio u tom periodu. Možda će Lazar Samardžić prestići Lukića u jednom momentu, ja se nadam da će postati jedan od glavnih uzdanica, meni se sviđa kako on igra u pokrivanju, u odgovornosti ka defanzivi, pomoći bekovima, ali još uvijek nam fali njegov pas ka napred i ono što on radi u Italiji. Ovde je drugo pitanje, da li je Pixi dovoljno dobar, jer on je taj koji mora da izvuče maksimum iz igrača, a trenutno Samardžić ne daje ni, ja bih rekao, ni 60% svojih mogućnosti, daleko je od napada, daleko je od Birmančevića koji u ovom momentu je naš najopasniji fudbaler, kada je sam na toj desnoj strani, nema sa kim da igra, nema akciju koju da odradi, tako da i ovde moramo postaviti pitanje kako Pixi planira da jednog strašnog fudbalera koji je izuzetno poštovan u Italiji i evo nakon transfera u Atalantu igra sve bolje i bolje, napravio jedan rekord u driblinzima u Ligi šampiona, postigao pogodak u Seriji A za nerešen rezultat sa jedno 25-30 metara, a u reprezentaciji, kada je napad u pitanju, ne uspevamo ništa da dobijemo od njega. Što se tiče leve strane, ovde smo dobili Veljka Birmančevića, koji ovde dobio lošu ocenu zato što unapred nije ništa mogao da uradi, zato što mi imamo samo tu jednu kombinaciju. Još malo ću ostati na ovoj postavi. Veljko je bio sjajan protiv ekipe Švajcarske, međutim, njega poredimo, pa pogodite sa kim. Poredimo ga sa Filipom Kostićem. Birmančević je trenutno naš najopasniji igrač. Nikako najbolji, najopasniji, da. Filip Kostić u ovom momentu je jedan od najboljih igrača Juventusa. Neko ko pravi razliku. Ako se setimo, u jednom momentu Allegri se oslanjao gotovo sve na njega da on organizuje, to jest ne da organizuje, da završava napade, a sad imamo Birmančevića koji, koliko god da je sjajan, prodoran, ima dosta problema u igri. Videli smo da njegovi centar šutevi nisu ni izbliza oštri i precizni kao Kostićevi. O prodornosti da ne pričam, Kostić je i brži na driblingu, dosta jači i u ovom delu smo mnogo, mnogo slabiji. Možda je Birmančević nešto jači kada je u pitanju defanziva u odnosu na samo Kostića, ali to je nešto što nam nije bitno. Bitna nam je ovaj napadački aspekat. Tako da i tu je ekipa iz Portugala dosta snažnija. I onda dolazimo do Dušana Vlahovića i Dušana Tadića, koji su u ovom momentu zaista fantastični. Iako pridodamo i Aleksandra Mitrovića, koji je bio na klupi, ovaj napad, ako uporedimo
sa ovim napadom gde su igrali Mitrović i Joveljić, zaista mislim da je bespotrebno pričati o poređenju. Po meni, onaj Mitrović bolji, definitivno, iako je Mitar rešio utakmicu protiv Švajcarske s fantastičnim potezom i dalje na izrazito visokom nivou, ali ipak tada je bio na još jednom višljem nivou. I Joveljića i Vlahovića prosto neću porediti, a Tadića ne znam ni sa kime da uporedim. Prosto, ova ekipa i ona ekipa u najmanju ruku je 50% razlike. Ako ne i cela dupla razlika u odnosu na onu ekipu. I ako smo tada uspeli da budemo prvi u kvalifikacijama, da dobijemo Portugal, koje su nam sada realne šanse i realne očekivanja u Liga nacije gde igramo sa najjačim evropskim ekipama? Neko će reći, nisu u formi, nisu oni baš sjajni, nisu ovakvi, nisu onakvi. Ovo su ekipe koje su godinama u grupi A. Znači, najbolje evropske ekipe koje su redovno na velikim takmičenjima, koje redovno postižu ozbiljne rezultate, izlaze iz grupe. Španija, kao što sam rekao, i evropski prvak, Švajcarska i Danska nam prvo ne leže, a onda da kažemo da su i bolji od nas. Tako da, generalno, mi smo, mislim, previše očekivali od naše ekipe. Ako ćemo da pričamo o rezultatu, možemo da budemo potpuno zadovoljni. Moramo čak šta više da budemo zadovoljni. Ali, jedno veliko ali, kako igra ova Srbija? Ova Srbija igra defanzivno, to je jasno kao dan i ajde, možemo ući čisto da pogledamo posed lopte. Protiv Španije, situacija naravno jasna kao dan, 33-67 protiv Švajcarske, nije bila velika razlika. Jednostavno, mi smo postali ekipa koja igra iza lopte. Zašto? Zato što mi više nemamo igrače, pre svega na sredini terena, koji mogu da dominiraju. Mi nemamo Tadića koji može da primi loptu. Mi nemamo Sergeja sa snagom da primi loptu, da je zadrži. Nemamo krila koja mogu da rešavaju jedan na jedan. Vidimo da Birmančević donekle jeste, ali na drugoj strani, bar dok se Živković ne vrati, nećemo imati takvu ekipu. I jednostavno, mi smo sada jedna ekipa koja je igrački limitirana. Ako pričamo o zalaganju, ako pričamo o disciplini, ova ekipa je definitivno bolja od one prethodne i to smo imali priliku da vidimo upravo protiv Švajcarske i u prvoj utakmici protiv Španije kada smo zaista bili neverovatno disciplinovani, sjajno pokrivali, sjajno se vraćali, gotovo da nije bilo tih tehničkih grešaka u postavkama na sredini terena, dok i ako se setimo i kvalifikacija pred Euro i sam Euro, bilo dosta problema gde su nam bežali igrači, gde smo ostavljali veliki prostor slobodan. Setimo se kako nam Tadić brani kontru protiv Jovetića i slične probleme koje smo imali, sada ih nemamo. Ovaj tim, kao tim, je definitivno bolji, odgovorniji i disciplinovaniji. Međutim, igrački, definitivno limitiran i znatno slabiji nego onaj tim. I sada kada gledamo koji je tim bio bolji, pa to je jako teško sada reći. Da li je bolji tim koji je, da kažemo, disciplinovan ili ovaj koji je bolji fudbalski. Na kraju će presuditi rezultati. Jer to je ono pitanje, da li je bolji čovek koji je jači ili koji je brži. Pa sve zavisi šta treba da uradi. Ako ćemo sada da postavimo dobru ekipu, to će biti ok. Mi sa ovom disciplinom možemo makar da ponovimo rezultat koji ona prethodna reprezentacija napravila. Ali će Pixi morati da izađe iz svojih okvira i da znatno prebaci svoje mogućnosti. Jer ovo što je napravio protiv Španije kada je ubacio Andriju Maksimovića i Čumića umesto Koste Nedeljkovića iz Djelara je potpuno, pa bojim se, ali moram da kažem, amaterski potez. Pogledajte live koji sam radio tokom te utakmice na drugom kanalu i vidjet ćete da sam nakon te izmene rekao da nas čeka proboj kroz sredinu i da nas čeka bar 2-3 gola. Primili smo 2 gola, oba su nam prošli kroz sredinu. Tako da ako sam ja ovde iz mog studija iz Renjanina mogao da vidim takve stvari, pa De La Fuentes je to apsolutno znao i definitivno iskoristio taj deo terena da nas dokrajči. Ne bismo mi bolje prošli, ne bismo mi pobedili tu utakmicu, suštinski se ništa ne bi promenilo. Ali sutra će možda da odlučuje detalj, da li ćemo neku ekipu dobiti. Možda baš protiv Danske ili Švajcarske bude taj detalj koji će nam biti potreban da možda odemo i na drugo mesto Liga nacije. E onda ćemo da vidimo kakav je Pixi stručnjak. Moramo da stavimo jednu fus notu, kako se to kaže, da je Pixi imao dosta limita i u igračkom kadru, jer je veliki broj fudbalera otkazao, od Andrije Živkovića, Ilića, znamo da nije bilo ni
Lukića, nedostaje Sergej, nedostaje Vlahović, pa je pitanje da li bi on možda drugačije odreagovao da su oni bili tu. U svakom slučaju, nastavljamo da pratimo reprezentaciju Srbije, njene promene i kreiranje ovog jednog novog tima, a da li je Pixi dovoljno dobar, pa reći će nam rezultati nakon kraja Liga nacije, prvi presek, a onda nakon kvalifikacija za svetsko prvenstvo definitivno odgovor da li je Pixi taj ili nije. Vaše mišljenje u komentaru, pa se vidimo uskoro. Pozdrav ljudi!